mislila sam da ću te naslikati i da će to onda stati. Nisam imala u vidu da si na svakom zidu, u pejzažu, u očima tvrcnute žene, u srebrnom odblesku mesečine koja klizi po mirnoj pučini. U svemu si što učinim. Dobrodošli. Još jedna naša i vaša iskrena priča, priča o svima nama i nekim pitanjima, lutanjima, odgovorima koje tražimo u našim životima, našem pogledu na svet. Sve će to biti teme večerašnjeg razgovora. Mirjana Bobić Mojsilović sa mnom u studiju. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i hvala vam što ste me pozvali. Svakako kada kažemo iskrenost, ova nosi emisija naziv Iskreno i kada vi kažete reč iskreno, iskrenost, kakve su asocijacije u vama? Pa uvijek zamislim neku dobru osobu. Zamislim dobrog čoveka. To je, naravno, u medijskom smislu iskrenost podrazumeva da sad vi otkrivate neke užasavajuće tajne iz vlastitog života. Međutim, iskrenost je... Meni je to asocijacija na dobrog čoveka, na prijateljstvo, na jedan život koji se trudi da bude vođen zaista po pravdi Boga i istinoga. Mislim, da ne lažete, da ne muljete, jer kad niste iskreni, znači da očekujete neku korist od sobstvene neiskrenosti. Je li danas ta reč malo devalvirana? Je li se nekako ta iskrenost, pa da kažemo, i izgubila? Nekako, danas kada kažete iskren čovek, onda to gotovo kao da je retkost, jel? Da, reč se nije izgubila, ali moralni stav jeste, nažalost. Međutim, utoliko je to, kad prepoznate negde, veće blago. Zato što iskren čovek se odmah prepozna. Kao što, naravno, prepoznate i ove koji su neiskreni, laskavci, lažljivci. Ima ljudi koji čak su neiskreni i kad vas kritikuju i pljuju, jer im je teško da iskreno kažu da mi se nešto... Dopada. Imate to i u odnosima između muškaraca i žena. Naravno, to je jedna od velikih tema. Savremena kultura nam je nametnula fiks ideju pobednika. I svi moramo da budemo pobednici i u uzajamnim odnosima. Ja mislim, onaj koji svake ljubavi, na primjer, izlazi kao pobednik, da taj sigurno nije voleo, ni živeo. Niti išta naučio. Da. Sad da kažete, različiti ljudi oko nas, različite stvari govore. Umete li danas na osnovu svog iskustva da prepoznate ljude koji nisu iskreni? Pa, mislim da u stvari ih sve teže ja prepoznajem. Čovjek bi rekao da sa ovim iskustvom lakše prepoznate neiskrene ljude ili ljude koji vam možda nisu prijatelji, a meni se događa u poslije vreme da prilično često promašim u proceni. Ali opet kažem, to nikada nije problem onoga koji procenjuje, to je uvek problem onoga koji to nosi prema tom. Recimo da sam ostala negde, da sam čak možda naivnija nego što sam bila pre 20 godina kad sam bila klinka, i da ta naivnost moja sadašnja možda proizlazi, što kaže moja drugarica, ti Mirjana, gde god dođeš samo bacaš latice ruža okolo. Ali ja želim da vidim svet boljim očima, zato što, mislim, užasno mnogo vremena vam konzumira ta pažnja da ne budete prevareni, da ne budete... Mislim, ja nemam vremena za to. Ja sam, pa šta ću, mislim, a drugo mislim, i nikome ne držim pridike, zato što mislim da mi ne možemo da promenimo druge ljude, da ne možemo da ih vaspitavamo. Šta vredi da nekom kažete, vidi, ovo nije bilo u redu, to je mene povredilo, i tako dalje, i tako dalje. Samo to stavljam u neke fioke i jednostavno živim sa tim, tačno sad onda znam s kim mogu da budem jako bliska, s kim ne mogu da budem bliska, i to je to. Inače, više nikome ništa ne pridikujem. E, pa dobro, da kažu ljudi, postoji jedna, u stvari, mudra rečenica, nešto, sad ću da parafraziram malo prilike, do juče sam bila pametna pa sam menjala ceo svet, a od danas sam mudra pa menjam sebe, jel? Pa, na primjer, da. Ne mislim konkretno na vas, ali se čini da taj pogled na svet je mnogo lakši i bolji. Naravno, pa bolji se život živi kad shvatite da su za... Mnoge stvari koje vam se događaju ili ljude koje srećete, da ste ih vi prizvali. Ja stvarno verujem u to.
i da to sve uvek služi nekako, ako smo pametni, da posle toga porastimo. Porasti ne znači sad uzvratiti istom merom i osvetiti se, nego pustiti to. I najvažnija stvar koju sam ikad rekla i smislila je ona moja sad već čuvena maksima, nije važno da bude u pravu, važno je da bude srećna. Da. Znači ona ima dva značenja, onda kažemo možda i bitnije ovo o kome stalno govorim, a to je da ništa ne boli kad nisi u pravu, a još manje boli kad priznaš da nisi u pravu. Da, znači, šta se promenilo, ne, šta je sad strašno? Živi se i sa tim, mislim. Oni koji su stalno u pravu su zapravo, da upotrebim najblaži izraz, moralno sumnjivi. Razumete? Ne postoji čovek koji je uvek u pravu, ali oni koji su stalno u pravu, znači oni su uvek na neki način, simbolički govoreći, na nekoj pobedničkoj strani. Ok je biti gubitnik, ne umire se ni od toga, samo se raste. To biti u pravu ima dosta veze i sa našim egom. Kako se vi borite ili ne borite sa svojim, nekako ovaj priroda posla kojim ste se bavili, bavite, negde iziskuje određenu dozu ega i postojanja u svima nama, jel? Možda medijski eksponiranim licima više, ali ko tu, kako da kažem, je nadvladao koga u određenim trenutcima? Znate šta, ego je zdrava stvar kada ga kultivišete i kad ga ostavite na nivou, u nekoj maloj dozi da postoji. Ali problem je, kao što ste rekli, velikog ega svuda u svim profesijama, a u profesijama javnim, ja moram kažem da sam imala ego veliki kao Himalaje kad sam bila mlada zvezda novinarstva i da sam mislila da će svaki moj zarez i svaka moja reč ili svaka reč izgovorena na televiziji da promeni svet i tako dalje. Međutim, mudrost je da sa nekom zrelošću da počnete da stvarno razumete celovito sveta u kome živite i da naravno shvatite da ste mali i išli. A to mogu samo veliki, pravda. Tako da mislim, to je moj, kako sam sebe kultivisala, pa tako što sam naučila da razlikujem bitno od nebitnog. Znači, jako je lako bilo poludeti i jako je lako bilo pomisliti da je svet odvratan i postati ogorčen na mom mestu. Tanka je ta linija. Da. Jer, znate, svaki čovjek ima možda mnogo razloga da pomisli da nije dobio ono što je zaslužio ili što misli da zaslužuje itd. itd. To apsolutno je važilo, to osjećanje i za mene u nekom periodu mog života. Ali, kao, eto, nisam dobila nikad nijednu nagradu u novinarstvu, nikad ovde u Srbiji, moje knjige se ne pominju itd. Moje pozorišne komadi. Dobijaju do duše moje glumice nagrade na svim festivalima, ali ja se ne pominjem, imala sam 5 izložbi slike itd. A onda, znači imao bi čovek možda razloga neko ko nije dovoljno odrastao da bude ljuta, ali ja sam onda razumela, čekaj, zar ti radiš zbog toga? Ne. Imate pisaca koji imaju više pozitivnih recenzija nego što imaju stranice svoga dela i nemaju publiku. I onda uvek kažem, ne, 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 što bi rekao moj prijatelj Zdravko Čolić, ja to ništa ne bi dirao, ja to ništa ne bi mijenio. Nek bude sve kao što je do sada, a da ja u sebi sačuvam ovu unutrašnju radost, jer bez te radosti nema stvaranja. A da biste imali tu radost, morate da malo i šamarate taj vlastiti ego i da objasnite sebi zašto to radite. Da li radite nešto zato da biste bili najslavniji, da vas presreću po ulici ili da budete glavni na nekom partiju, nekog tabloida? Šta ste obukli i kako? Tako je. Ili radite nešto da biste zaradili, namlatili pare, ili radite nešto zato što je to vaša unutrašnja potreba. Ja moram reći, radim zato što je nešto moja unutrašnja potreba, a uz to od toga i živim. Prema tome, ovo treće me uopšte ne zanima. Tako da kad mi pitaju zašto vas nema, pa nema ni jednog razloga da ja budem u javnosti, u bilo kom mediju, ako nemam nešto novo da ponudim iz oblasti onoga čime se ja bavim. Ja stvarno da budem negde zato što sam
skupila par cipela ili tašnu ili nešto, to nije deo mog posla. Niti to pomaže onome čime se ja bavim. Vrlo jednostavno. Kažu mnogi umetnici da su zapravo najsrećniji i mnogi književnici u trenucima dok stvaraju. Sve ono kasnije dođe, prođe. Za vaš talent slikarstva nekako mediji i ljudi okolo su čuli mnogo kasnije. Ali od kada datira taj ljubav i kako je nastala? Uvek, mislim, ovako ću reći, još u gimnaziji sam govorila da ću studirati slikarstvo i... Međutim, te godine za akademiju ja sam se troumila medicina, slikarstvo i onda sam i za jedno i za drugo trebalo da dugo spremim. Iako sam bila odličan đak, naravno prijemniji, pogotovo za slikarstvo trebalo da imam stotine radova, a to gledate u Dubrovniku bilo neviđeno dobro zezanje i fenomenalno društvo. I onda rekao, čak i upisat ću se na političke nauke, tamo sam bila automatski primljena i nisam se pokajala. Nisam se pokajala jer su studije na političkim naukama, čak i onda, čak i u vreme komunizma, kad bismo izbacili 2-3 predmeta koji su bili čista ideologija, zaista onima koji su želili da razumeju svet u kome živimo i da zaista studiraju, pružila je jedno ozbiljno multidisciplinarno obrazovanje i pogotovo u duhu tadašnjeg intelektualnog poimanja sveta, što je bila naravno čast i zadovoljstvo svakog iole obrazovanog mladog čoveka. Dosta su mi te studije pomogle da i ulazim u debate i da prelazim granice i na kraju i da razumem šta se desilo i sa nama i sa svetom u kojem živimo. Tako da, eto, nisam se upisala na akademiju likovnu, ali nikada nisam prestala na neki način da se bavim tim, ali desila se jedna čudna stvar. Tada, možda sam bila na prvoj, drugoj godini fakulteta, sam bila kod nekih prijatelja i tamo je bio jedan nestvaran, ogroman akvarel nekog argentinskog umetnika i potpuno ta slika me do te mere opčinila, to je jedan brzi akvarel bio, da sam ja sutradan otišla i kupila najveće formate papira koji postoje, akvarel, papira i bojica, i krenula da pravim akvarele i moje prve slike su zapravo bile akvareli. Jedne noći sam probudila mamu u 3 noći da joj pokažem ovaj portret koji sam je napravila. Tako da, i onda naravno u fazama to radim, slikam kad onako osetim, što bi deca rekla, neku unutrašnju, bezrazložnu i ničim izazvanu radost. To znači moram da budem nekako odmorna, da. I da sam završila ovo što je moj primarni posao, a to je pisanje. Sad, pošto 4 godine nisam objavila, bila novi roman, ja sam to vreme, kad bih pisala i kad bih odlazila, jer sam imala i krize, naravno, koje se uvek događaju, to vreme sam apsolutno neprestano ispunjavala slikanjem. Tako da, eto, te dve stvari, to sam ja. U stvari, mogli bi da kažem da su moje slike moja autobiografija. Ja sam ta plaža koju slikam. I taj novi ljubavni nered i sve to. Kažete čak i, čini mi se da sam negde pročitala, da kad želite negde da otputujete vi ili da se promeni hemija u mozgu raspoloženja, onda se napravi jedna slika i na njoj se sve stavlja. I verujte mi, ponekad kada imam stvaralačke krize ove druge prirode, znači spisateljske, i onako potonem, naravno to se događa svima, a pogotovo možda nekome ko je stalno sam, kao što sam ja. Za ovaj posao mi je potreban i mir, i samoća, i tišina, i tako dalje. I ponekad imam to da padnem u neku melankoliju i onako malo gledam u jednu tačku, ali onda odjednom pogledam na neku od tih slika koje su na mom zidu i slika kao da me pozove i kaže, ustaj bre, pogledaj, ovo si ti napravila. I zaista to me digne. Znači, kad me pitaju što radim, sve ovo što radim, imam samo jedno jedino objašnjenje. Skupo mi je da plaćam psihoanalitičara. A i ovo su konkretne stvari, kako kažem, kod psihoanalitičara se mnogo priča, a malo radi. Pa dobro, ja mislim, ne, psihoanalitičar je korisna stvar, ali hoću da kažem da ne bismo stigli do psihoanalitičara.
moramo neprestano sami sebe da zabavljamo i to je jedna velika istina do koje sam ja došla, pošto stvarnost je nedovoljna. Stvarnost je nedovoljna. I senzacije s polja. I faktografija života, ako se oko njega ne potrudimo, apsolutno ista za sve ljude, bez obzira na godine, na pol, na rasu, na veru, na naciju, na istoriju, na geografiju. Ako se ne potrudimo, znate kako izgleda faktografija života? Rođenje, škola, fakultet, udaja, dete, posao, penzija, smrt. Je li vam to dovoljno? To je toliko depresivno. Znači, ljudi, cijela civilizacija danas se suočava sa jednim globalnim, kolektivnim gubitkom smisla. A bez ideje o smislu, bez svetlancete u tami, nema lepote i živi se jedan robotizovani život. Naravno, sve to možemo da zahvalimo medijskoj revoluciji i jednom, da kažem, teroru potrošačkog društva, koji ubeđuje neprestano svakog dana, svakog čoveka, u svakom pogledu i sve više, da se duhovna, odnosno duševna praznina može napuniti stvarima. Da, da. A to u shopping molu. I gledajte, sreća žena je, one odu u shopping i sreća traje, znate koliko, od trenutka kad odluči da će nešto da kupi, do trenutka dok ne provuče platnu karticu. I kad stavi ono u kesu, opet se suočava sa čim? Na tu tašnu od 5000 evra ili 25, nebitno, nema gde da nosi. Ili ako je nosi, nosi će dva puta, posle će morati da ide po novu. Mislim, je li život to na spolje? Ne. Život je, dobar život je onaj kad možemo ni od čega da napravimo nešto. Kad stalno izmišljamo, kreiramo, a ne izigravamo automate u koje potrošačka mašinerija neprestano uvaljuje nešto. Da. Eto, to je... Tako da, eto, ja to radim. Znači, ovo, pišem, napisala sam zbirsku poeziju, znači, pišem poeziju u novembru, decembru, januaru, kada je unutra toplo, napolju nekako tužno, sivo, golo. I onda volim da kažem, ponekad čovjek mora i da zavoli to nemanje, jer niko nema sve. To je važno. I Bog nikom nije dao sve. Prema tome, sretila sam, pitaju me ljudi šta je za vas sreća. Ja moram vam kažem, jedna od najvećih prevara potrošačkog društva je da nas ubedi da postoji velika sreća. Da se ona nalazi negde, ne znam, na Marsu, u Hollywoodu, u shopping molu. Da je onda ona tu negde, a mi ćemo nju da uzmemo i da stavimo negde. Samo da, pa će to. Velika sreća je jedna od najvećih laži. Velika sreća je zapravo samo skup malih maleckih sreća. I na tome svako može da poradi. Može li svako? Čini se da neko ima više talenta. Ne, neće. Odnosno, niko ne uči našu decu. To bi ja uvela kao predmet. Da meni daju da dva minuta vladam ovom zemlju. Učenje sreće. Predmet sreće. Da. Kako se pravi sreća? Sreća je... Edo, mi smo čemu jednu priču. Desilo se nešto fenomenalno. Pre, ne znam, dve, tri nedelje, idem tamo pored hrama Svetog Save, parkam i kako uvek onako dok hodam, to je za mene kreativna amnezija. Ko zna o čemu razmišljam i nikad zapravo nisam, uvek sam pomalo odsutna i neko me ovako uhvati za ruku. Ja se trgnem i vidim dve žene, Romkinje, da se politički korektno izrazim, ali ne ove što gataju i gledaju normalne žene s posla izašle. Uglavnom, vjerojatno su bile u crkvi. Jedna njih mi ovako uhvatila za ruku, ja se trgnem. Ona kaže, veliki uspeh vas čeka. Kao molim, veliki uspeh vas čeka, okrene se i nastavi svojim putem. Ja osmeh od uva do uva. I pomislim, Bože, koliko je ovo genijalno. Zamislite kad bi svako od nas, svakog dana, nepoznatoj osobi na ulici, na semaforu, dok čekamo u svom poslu, nepoznat, rekao samo jednu takvu rečenicu, čeka vas nešto divno, okreneš se i odeš. Vama će se desiti nešto lepo. Vi ste srećna osoba. Ovaj svet bi izgledao drugačije. Eto, tako se, to je učenje... Kreira sreće. Da, učenje sreće, tako se počinje. Sve u početku beše reč, tako piše u Bibliji. Reč. Sve počinje od reči. Znači, to je prva stvar, a druga stvar i tim rečima, dobrim rečima. I onda dobrim rečima možemo i da objasnimo deci i svima da je
eto, da ne misle ljudi da ja sad sedim ceo svoj život po ceo dan, 20 sati dnevno, smišljam šta će mi bude sledeći projekat, pišem genijalne romane, slike, pesme, otko znam, ja i kuvam i čistim, ali sam naučila sebe da pronađem radost i kad sklonim krš u stanu i kad zalijem cveće i kad komši tamo ponesem ceger ako treba. Zato što je misao o smrtnosti i o materiji, i o gubitku materije, tela, novca, nebitno, džavolska misla. A nama je Bog nas je stvorio da budemo srećni. I dao nam je sva što nam je dao ovo i sa tim. Niko nas ne uči da sreća mora da se proizvede i da na životu mora da se radi. I da je sreća negdje i odgovornost naša prema životu. Pa recimo, u stvari mi dobili smo slobodnu volju, to je najveći dar koji imamo. I uvek možemo da biramo da li ćemo da budemo srećni ili nesrećni. Možemo biti nesrećni kad dobijemo, ne znam, auto na poklon. Dobijete auto na poklon od dečka, a onda vas dečko ne zove tri dana. Jeste vi srećni? Ne, vi ste nesrećni. Auto vam ništa ne znači. Tako. Prema tome, s druge strane, isto ovo kao nosila sam haljinu tu i tu, cipele te i te, to su gluposti. Jednog dana kad se sećamo srećnih trenutaka u životu i neke lepote, mi nikad ne znamo koje smo cipele nosili, koje smo haljinu imali, da li smo imali parfem ovaj ili onaj. Mi se samo sećamo lica. I sećamo se onoga kako smo se osjećali. Da, da. A sada kada nas neko gleda, verujem da malo iritantno ovo doživljava, odnosno ukoliko u nekim velikim problemima i u velikim životnim iskušenjima i mukama, onda ova priča o sreći njemu baš i ne prija. Dobro, ne kažem ja da... Ja sam naravno stavila ogradu. Nije ni meni u životu... To hoću da kažem. Kako ste vi prevazilazili neke teške životne momente gde nije baš lako sebe podići? Pa jako teško, ali podigla sam se. Da li za to imam recept? Nemam. Naravno, naravno. Da upadam u očajanje, naravno, u očajanje, u suze, u paniku, osjećanje nemoći, kao i svi ljudi. Ali hoću da kažem, nije... Ja ne govorim o tim krucijalnim, užasnim, da kažem, sudbinskim trenucima, naravno ne govorim o tome. Govorim o nesreći koju ljudi osjećaju zato što u ovom trenutku nemaju nešto što žele. Ja o tome govorim. Ono svakodnevna, ono, da. Da sam nesrećna što ima 20 godina mlađih lepotica od mene. To je ludilo. Da sam nesrećna što ne mogu da pariram moje čerke, ne pada mi na pamet, naravno, ali imate to, ja govorim o tome. Da, razumem. Da sam nesrećna što nemam cipela od 600 evra, što sam nezaposlena, što nemam platu, što nemam više pare, što se nisam obogatila, što nisam dobila književne nagrade, što nisam otišla u Hollywood, mislim, ja govorim o tome. Razumem. Ne govorim o nekim tragičnim situacijama. Ali i u tim tragičnim situacijama, kako kažem, ljudi se podignu i nastave dalje i svedočimo da se može i posle takvih stvari živeti, naravno. Naravno. Ima ona pesma, Besanke Maksimović, genijalna. Mislim da ide ovako, poznavala sam pticu, srce sitna ko vrabac, a ipak umrla je u treću zoru kad su joj ljudi oteli gnezdo i goru. I sećam se onog tužnog, onog starog tužnokog pseta koja je imala snage da krepa od žalosti kad je nestalo drage ruke koja mu je davala milovanja, udarce i kosti. Samo sam ja preživjela mnoge uvrede, klevete, ovo ono, i smrti voljenih bića. Ali i otprilike završava se pesma ovako, ali još mi je do sunca i do sveta. I mislim da ta pesma zaista zove se Život. I Desanka je to, nekad sam je znala na pamet, dugo je nisam recitovala, zaista genijalno objasnila. I ne do Bog nikom da... Mislim, tu pesmu treba znati, ali ne do Bog nikom da je recituje. Iz svog iskustva. Da, da. A inače, ovo,
Da, znači da se vratim na ovo. Mnogi ljudi danas nemaju pare, nemam ih ni ja, mislim. I grčim se, kao i svi drugi ljudi. Ponekad ide bolje, ponekad lošije. Ali umjesto da sedim i da kukam što mi ovi nisu platili honorar ili što nisam zaradila više ili što nemam, ne znam šta, nešto novo, ja ću radije da sedem i da prekroju neku košulju da se zabavim. Zato što je zaposlen mozak i zaposlene ruke su nešto najbolje što možemo da uradimo za sebe. A što su naše bake govorile, do sada jeđe volja baštica. Pogotovo, ne znam, ono, celodnevno sedanje ispred televizije i ne radite ništa. Osjećate se tromo i osjećate se kao da ništa nema smisla. Tako da moja filozofija je, mislim, uzmi sve što možeš od svakog dana, da imaš bar jedan mali razlog kad legneš u krevet da kažeš čekaj, ovo nije bio jedan izgubljen dan. A naravno, izgubljene dane imam i ja. Svih imamo, da, dobro i to znači. Ali važno je setiti se. Negde je važno setiti se jer onda tako se lakše čovek pokrene. Pisali ste, pišete o međuljudskim odnosima, muško-ženskim odnosima. Pomenuli ste samoću. Jesu li danas ljudi, po vašem viđenju, više sami nego ranije? Ja mislim da smo mi poplavljeni jednom epidemijom usamljenosti, koja je globalni fenomen. I zapravo svi moji romani na neki način govore i o toj usamljenosti i potrebi za ljubavlju, pokušaju da se pronađe to neko svetlance, malo, jer kad ima ljubavi, naravno, sve je lakše, sve se lakše podnosi. Ali svi moji junaci i u svim mojim romanima i u mojim pozorišnim komadima zapravo se vrzmaju oko neke biblioteka. Oni su u potrazi za knjigom koja će da im promeni život ili im je promenila život za nekom rečenicom, za piscem koji je napisao nešto fiktivnim, naravno, a ponekad i sami postaju pisci. Jer je moja teorija da je knjiga 100% najbolji, najdelotvorniji i najlepši način da popravimo vlastite živote, bez obzira da li ih samo čitamo ili ih pišemo. Tako da, i u mom najnovljem romanu, evo sad je možda zgodna prilika da ga, koji danas se pojavlja u svim knjižarama u Beogradu, u Srbiji, Republici Srpskoj, Federaciji Bosne i Hercegovine, Crnoj Gori i čak i u Makedoniji, u izdanju Lagune. Takođe se na kraju život spasava pisanjem. I mnogo puta sam na mojim promocijama ljudima govorila o tome i mnogima sam dala podršku i mnogima sam pomogla da uzmu svoj život u sobstvene ruke. Ok, ne mogu da kupim trokrilni orman, ali mogu umjesto toga da sedim i da svoje vreme potrošim na nešto divno, a to je da pišem. Ja sam zato i napravila ona dva konkursa, Recepti za srećan život i Antidepresiv. I ja sam jedini pisac koji od svoje volje, moja ideja, moj rad, napravila konkurs i pozvala ljude da napišu kratku priču. Javilo mi se u oba konkursa oko 1600-1700 ljudi, neki sa po 2-3 priče, i ja sam sve to sama pročitala. Mislim, toliki odziv je bio zato što su ljudi znali, ja sam objavila da sam ja jedini član žirija. Znači, znali su da neće biti muljanja, da neće biti rođačke, partijske, ne znam, ove ili one protekcije. I znači, to je bio ogroman posao i od svog novca sam finansirala štampanje tih knjiga. I konkretno ste uradili nešto za njihovu sreću. Mnogi od njih su posle objavili svoje knjige. Div. Ali ne samo to, ja sam dala u oba slučaja po 500 evra pobedniku od svog novca. I znate šta je divno? Za prvi konkurs je jedna devojka iz Novog Sada, koju sam upoznala na sajmu, naravno, te kad je došla da uzme knjigu i da primi nagradu. Zove se Radmila Ercegovac i zapamtite njeno ime, pošto ćete čuti za nju. Ona mi je mesec dana kasnije napisala mail i rekla ovako, hvala vam što postojite
I hvala što ste nam dali šansu i što ste ovo sve napravili. Znate, pozajmljeni kompjuter na kome sam napisala ovu priču sam vratila od para koje ste mi dali. Kupila sam svoj prvi laptop i od sad ću se baviti samo pisanjem. Pa znate šta, kad čujete tako nešto, onda pomislite, čekaj, sve ovo što radiš vredi. Ima smisla. Ima smisla. Tako da vrlo sam srećna i mnogim ljudima koji nisu možda učestvovali na konkursima sam zaista... Možda nisu poslali priču, nisu se ohrabrili, ali su je napisali. Da, ali nebitno, mnogima sam pomogla, dala savjet kome da daju, kome da se obrate, kako dobro. Naravno. Zato što ja mislim da je svet duha, odnosno prostor duha neograničen i da ima dovoljno mesta za sve. Nisam od onih, naročito etabliranih pisaca, koji su u paničnom strahu od dolaska novih snaga. Kao što moram također da kažem da sam zgrožena od ideje i mislim pežorativnog tona kojim se govori o ženama piscima. U mača kulturi kakva je naša, o ženama piscima se govori kao o elementarnoj nepogodi, pomenje se najezda kada su u pitanju skakavci, poplava ili nešto tako. Ali ja samo govorim o značaju čitanja, o značaju knjiga, to je moja misija. Ja mnogo, mnogo sam putovala i putujem. I na promocije i pravim promocije kad moji pozorišni komadi putuju. I ja ljudima govorim o tome kako kad svi odu od nas, kad nas svi razočaraju, kad se sami u sebe razočaramo, kad, ne daj Bože, mislim, izgubimo volju za životom, jedino što nas uvek čeka kod kuće je dobra knjiga. I dobra knjiga će vas uveriti da vredi misliti, disati, voleti, ustati, umiti se. A zamislite još ako vas inspiriše da i sami nešto počnete. Pružiti neki put, odgovor. Apsolutno da. Mislim da ljudi koji čitaju imaju bolje živote od onih koji ne čitaju. Zato što čitanje razvija maštu. A kao što sam rekla, moja teorija ne može da se živi bez mašte. Sreća nije moguća bez mašte. Ne, život mora da se domisli, da se docrta, kad ste pominjali moje slike. Da, ja volim da se šalim pa kažem da, ja jeftino sam za održavanje. Ja sebi, brate, mogu da smislim Južno more, uvek i u novembru i u februru, u mojoj sobi. Znači, treba mi, mislim, papir, platno, boje i naravno treba mi neko ko će da me inspiriše. Ako čak ni toga nema. Može, inspiracija se nađe. Pa mislim... U sebi. Ne mora, ako, mislim, bilo bi divno da ima tu neko koga ja volim i ko mene voli. Međutim, ima uvek neko koga ja volim, bar malo. A to je ta mala Miki, koja bi da popravlja taj mali svet, znači da crta, da piše, da zabavi samu sebe i u tome uspevam. Ako uz to uspevam da zabavim i neke druge divne ljude, fenomenalno moja misija je uspela. I mislim, tako da, to je moj stav. Naravno, drugi ljudi imaju, umetnici, druge stave, njihove možda da bude ljude, da ih vode u revoluciju, da ne znam, ovo sve je to legitimno i nemam ništa protiv, ali ovo je moj stav. Drugo, svaka moja knjiga me je nekako bila katarzična za mene, iako one nisu autobiografske, da kažem, najautobiografski deo u svojoj mojoj literaturi je detinjstvo ove Anđelke Jovanović iz Dnevnika srpske domaćice, jer je to naša kolektivna autobiografija svih nas Titovih pionira. Koji su tako odrastali, da. Da. A ovo sve ostalo jeste neki uvek razgovor sa samim sobom, a kada razgovaraš sa samim sobom, potpuno iskreno i bez zadrške, to je kao da razgovaraš s Bogom. Nikad ne možeš da govoriš toliko otvoreno, pa mislim čak ni sa psihijatrom, naravno ne sa ispovednikom, a kao što možeš sam sa sobom, a umetnost u tome mnogo pomaže. Ko su Mirjana vaši anđeli čuvari? Pa, moj anđel čuvar možda je najviše moje vaspitanje. To je kad vas tako naprave roditelji, da kažemo, nauče vas nekoj bazičnoj moralnosti, a sa tim uvek ide i bazična normalnost. I kad vas nauče da, tako ja volim da kažem, ovaj život moraš sam da umesiš. Da ne očekuješ ništa od nekog drugog. I mislim da je to to. Drugo,
kažem, vaspitanje, mislim, to je jedna skromnost životna, u smislu, imaš anđela čuvara ako nisi alav. Već to što nisi alav, to je tvoj anđel čuvar. Ako nisi, ako ne čezneš da imaš vlast, ako ne sanjaš o fotelji, ako ne sanjaš o prečici kojom ćeš bilo što da napraviš, ako ne sanjaš o milionima i da se kol baja patak kupaš u nekom trezoru, ako nemaš toš o tome da vladaš tuđim životima i da ih kontrolišeš, onda si već strašno mnogo sačuvan. Tako da, to je, sad mogu da kažem, moj anđel čuvar i moja porodica. Znate, mi idemo jednom nedeljno kod mame na ručak. Nas tri sestre, mama i naše dve ćerke. I mislim, pravo da vam kažem, to je slika normalnosti, zavitlancije, čačkanja porodičnog i suštinski jednog života koji se u stvari ne da, a najlepša od svega toga što niko za tim stolom nije poludeo. To je poenta. Najvažnije. Ne, najvažnije. Ja moram kažem, i moj anđeo čuvar je na kraju moja ćerka i to mi je možda najveći uspeh u životu, što sam napravila jednu pametnu, obrazovanu i normalnu devojku koja nije ni mrvic, jako voli i poštuje to što radim, ali apsolutno nije fascinirana mnome. Tako da sam sebi napravila nešto najdragocenije. Jednog preoštrog, beskompromisnog i dobronamernog kritičara. Znači, kad mi ona kaže da nešto ne valja, ja to odmah prišam. Uopšte nemam, ne razmišljam o tome. I naravno, ona ima ukusa. Ali kad ona kaže da nešto ne valja, ona kaže ne, naslov, ne, nije dobro, ovo, ovako, onako. Slika ti još nije završena, ja znam da je u pravu. Tako da, to je. Inače, od ostalih, najveći anđeli čuvari i pišući ovaj moj roman, ja sam zaključila, to su naše misli. Kao što su i naši najveći porobljivači naše misli. Inače, da kažem da moj novi roman je počinje kao jedna ljubavna priča, ali zapravo to je priča o ljubavi, o potrazi za ljubavlju, o usamljenosti i na kraju to postaje priča o ljubomori, o strašnoj ljubomori i na kraju o ogromnom strahu. I vidite, strah je najužasnija emocija koju možemo da doživimo. Kažu potpuno drugi kraj ljubavi, jel, s jedne strane ljubav, s druge strane strah. Strah je emocija koja nam konzumira život, bez obzira da se radi o strahu u nekoj vezi ili o strahu koju osjećamo svakodnevno, ta cela teza se može primeniti na društvo u celini. Mi smo indukovani strahom kao društvo i kao pojedinci i mislim da se, nažalost, to odražava i u našim međuljudskim odnosima. U krajnjoj liniji zato i imamo ovoliko nasilja. Ovo je, dakle, između ostalog i knjiga o psihološkom ili psihičkom nasilju ili psihičkom zlostavljanju tim strahom. Međutim, pošto ovu knjigu piše Mirjana Bobić Mojsilović, a ne neki gušitelj, imamo happy end na kraju. Samo ću to da kažem. Jer zašto, vidite, po meni literatura postoji zato da... Pisac je stvaralac sveta. Pisac je neki mali bog. Pisac odlučuje koja će od njegovih junaka da ima kijevicu ko plave oči, a koji će pokazni u Ivanjicu. Divno, sjajno. Da. I onda pisac zapravo mnogo govori o sebi. Kakav je Bog? Ja hoću da budem dobri Bog. Znači, svaki moj junak koji je shvatio da je negde grešio i gde je pogrešio, zaslužuje novi ciklus sudbine i dobit će srećan kraj. Dakle, literatura ispravlja toliko nepravdi stvarnosti. Sve ono što nemate u stvarnosti možete imati u literaturi, bez obzira da li ste to izmislili vi ili je neko drugi izmislio za vas. Kažete, ono što imamo u stvarnosti, pominjete vaspitanje. Je li bilo momenata kad ste bili ljuti na to vaspitanje? Dakle, na neki način na roditelji što su vas napravili takvom ličnošću i dakle da nekako je bilo teže u životu baš zbog toga što ste znali šta je pravo, a šta ne? Nije mi. Zamislite, nisam nikad zbog toga bila ljuta. Bila sam ljuta što su možda bili strogi. Bila sam ljuta što su bili strogi ili ako su bili nepravedni ili... Ali, vidite, danas gledam moju mamu koja ima 80 godina. Znači, divim joj se. Svakog dana je zovem telefonom i kažem, je, vidi, Medena, da ti kažem jednu stvar, kad porastem, želim da budem ista kao ti.
Znači, kad imate takvu majku koja je prestroga bila, nama je bila dovoljno svako te pogleda onim titovskim plavim očima. I druga stvar je varijačom po dupetu. Mislim, ipak je ona ostala udovica, vrlo mlada, mislim, imala je 16-17 godina kada mi je umro tata. Ona je ostala sa tri čerke, starija čerka 20 godina. Mislim, ona je jedan heroj. I zdrav razum, šifra zdrav razum. Prema tome nisam nikada bila ljuta što su mi tako vaspitali, ja sam jednostavno znala to je takav put. I sad mi biramo. Znači, šta ti je važnije u životu? Da svaku dana piješ mojet ešandon ili da mirno spavaš? Ja sam izabrala miran san i to ne može ničim da se plati. Znači, tolika... Ljudi od posrnuća se razboljevaju, bre. Što kaže Lao Tse, čovek koji ima dobre misli, mislim, pozitivno, njega bolesti zaobilaze. Prema tome, nisam nikada... Da je bilo teško, bilo je mnogo teško, ali opet, ja spadam u one saturnijanske, to me saturnijanska majka naučila. Nekako bez te težine, bilo je teško, bilo je muke, ali opet nekako... Bilo je radosti kad to pobediš. To su kao ti si na nekom maratonu i sad, ili cross countryu i sad... Prolaziš razne stvari, to je život. Nikad nije bilo lako. Kad je lako, zabrineš što je toliko lako. To me možda učinilo... Možda me učinilo boljom osobom. U smislu boljom da sam naučila da pustim neke stvari. I da, okej, ne može sve, ne može ovo i ne može ovo, okej. Da naučiš da živiš sa onim što ne može. I što nikad neće biti. Pa dobro, okej, naučila sam... Onda napišem pesmu, ili naslikam sliku, ili, razumete? Tako da ne, mislim da je miran san ključ sreće i zdravlja. Ključ, to je najvažnije. Opet, ne kritikujem druge koji su pošli drugim putem, svako bira svoj put. Svako ima svoj, u istinu svoj put. I mislim, svako onda živi sa tim svojim anđelima i demonima. Mislim, to je negde, nema ni idealnog recepta, niti... Pravila je, jednostavno čovjek ne može da pobegne od onoga kako je napravljen. A napravili su te sedam kolena tvojih predaka, što je naravno moje objašnjenje za genetiku. Geni su to, uspomene na sreće i nesreće naših predaka. I onda tata i mama, naravno vaspitanje, okruženje i tako dalje. I ranjivi smo, naše rane, dakle, traju toliko koliko... traju neke u tragovima, ako naučimo da razumemo sobstvene rane, mi ćemo i da ih izlečimo. Govorimo o emocionalnim ranama, psihičkim ranama i tako dalje. Prema tome, da li bih nešto menjala u životu, danas sam tako raspoložen pa kažem ne bih, možda i bih. U svakom slučaju i ta neka moja revolucionarnost ili agresivnost iz moje mladosti je nešto neprocenjivo. Da li bih sad bila to isto, ne bih, naravno. Nemojte me zvati u revolucije više, verujem samo u unutrašnju revoluciju, ali to je razlika od Mirjane koja je imala 22-23 godine i Mirjane koja ima 55 godina. Mislim, bilo bi glupo da isto mislim. Da li sam bolja sad ili ne, ne znam, ali život mi je bolji u smislu da se manje sekiram oko stvari koje nemaju nikakve direktne veze sa mnom. Komentari drugih ne pomeraju više? Pa pomeraju, naravno. Zapanjiš se ničim izazvanim zlom. To svakog normalnog čoveka zapanjuje. S druge strane, nemojmo zaboraviti da u nove tehnologije su omogućile preko društvenih mreža. Da ima mišljenje. Ne samo da ima mišljenje, nego da svoju frustraciju izbaci. I to rade anonimno, neki rade i pod punim imenom na društvenim mrežama, u komentarima ispod tekstova. Zapanjujuće je. Koliko je, vidite, i šta se... Čitate te komentare? Ili nekad, kad neki zapadne za oko? Ponekad, ali u suštini ne treba to čitati. Ali vidite, to se zove da je mačka puštena iz džaka. Kažete, niste više za revolucije, ali kad će da nam se desi revolucija u ljubavi? Šta kažete? Pišete... Ne znam. Žale se ljudi na svakom koraku. Jeste. Rekla sam, epidemija usamljenosti.
Mislim da, kao što sam rekla, svi smo naforeni na to da budemo pobednici, to znači nisam povređen, to znači ništa me ne dodiruje. Ja ću tebe prvi. Da, to znači nisam u stvari uopšte zainteresovan, ja sam zainteresovan samo za svoj, za broj lajkova koji imam na Instagramu ili na Facebooku i tako dalje, što je tužno i svi su u stvari nesrećni. S druge strane, toliko nas je ovaj život. Mislim, ne zaboravimo da mi 27-8 godina živimo u nekoj vrsti pakla konstantno. Indukovanog haosa, brige za novac, za decu, za posao, za... Raznih uticaja, raspoloženja, delovanja. I vidim, neki su, možda, što bi rekao Arsen, jer neće imati s kim ostati mlade ako svi vi ostarite i ta će mi mladost teško pasti jer sam sam na ovoj obali koju ste napustili, ostavili, napustili bezvoljno. Mislim da je jako, ne znam kako da to napravimo revoluciju. Znači, hrabrost je danas stvarno jedna od većih hrabrosti je reći ja volim. Džoku, Miku, Peru. Ili ja patim. To je najveća hrabrost. Ili reći iskreno. Određene stvari, kada je ljubav u pitanju također. Ali to je, volim te. Da. Drugo, ljudi su, mislim, sebični su i sve se gleda kroz novac, zahvaljujući potrošačkoj kulturi. Mislim da smo se vratili zapravo u 19. vek. I sada kad bismo čitali, na primer, Čehova ili Tolstoja, a normalno je ono što je tamo bila tragedija, u 19. veku da neku lepu mladu devojku daju za starca jer je on bogat, sada se to smatra normalnim. Ja ne znam da li bi ove nove generacije da to čitaju razumele zašto je tu tragedija. I tako da, mislim, zbog toga verovatno ni brakovi ne traju kao što su nekad trajali. Zbog toga je porodica rasturena i svi ljudi su zapravo mnogo slabiji nego što su bili. Znači, kada imaš ono što kaže Đoka Balašević, eto u moju tvrđevicu će te malo teže spustiti, srušiti. Ta tvrđevica, porodica, ona je rastočena totalno u zapadnoj civilizaciji, sve više i kod nas. Vidimo onda taj ideal muškarca koji je Peter Pan, koji neće nikada ostari. I žena koja s 50 godina pokušavaju da pariraju svojim ćerkama. Ja sam naravno za to da divno izgledaju i tako dalje, ali... Ali u granicama mogućeg. A dajte paradoks da muškarci od 50 gledaju devojke od 20, pa su im i one prestare. Ko je to ludilo? Zar to nije ludilo? I taj jedan porno diskurs na javnoj sceni, taj kult tela. Čak nije više ni žensko telo kao telo, nego samo određeni delovi ženskog tela. Zamislite vi koliko smo mi... I modeli. Da. Koliko je društvo zapadno nazadovalo, ako je fokusirano, nekada je fokus pažnje i estetike bilo lica žene. Pa onda, da kažemo, njene obline, pa posle toga njene vrline. A danas lice uopšte nije, danas više lice nije tema, samo deo lica koji su napumpana usta i zadnjica, i zato što je pornografski diskurs preovladao na javnoj sceni i nama zapravo modu i sve trendove diktira estetika pornografskog, iz porno filmova. I to je, naravno da onda ne možemo govoriti o ljubavi, naravno da ne možemo govoriti o vezi i naravno da ne možemo govoriti o smislu. Čovek je shvaćen kao teritorija. Prema tome svako... Osvoji i idi dalje. Da, osvajanje teritorije, da. Taj kult Kazanove i tako dalje, strašno. Da. Ali da mi zaključimo ovaj razgovor našom lepom pričom s početka, pričom o sreći i jednim segmentom koji postoji u svakoj ovoj emisiji, a koncipiran je tako da ću ja započeti rečenice, a vi ćete da ih završite svojom asocijacijom. Aha, može. Dakle ovako, smeh je... Život. Greška je... Svačena. Svako greši. Jedinstven znači biti? Svoj. Najviše sebe volim kada? Se smejem. Najmanje sebe volim kada?
sam, ono, što bi rekla moja čerka, patetična. Kad mi, ono, zaigra brada. Kada me neko naljuti, sebi kažem? Ne kažem sebi, njemu kažem. Aha, dobro. Sebi ne. Kažem i sebi, šalim se, kažem. Kažem sebi. Budalo jedno. Volila bih da... Volila bih da... Naprimjer, godinu dana sedim na nekom fenomenalnom mestu, gledam u more, stvarno, ne ovo moje naslikano, i da slikam to u što gledam. I za sam kraj, happy end je? Pa happy end je kontradikcija na djekta. To sam i napisala u nastavku happy enda, mom romanu Majke mi bajka, jer kad je nešto kraj, kako može biti srećno? Da. Znači, happy end je zapravo srećan kraj za mene. Uvek znači samo srećan početak. Od današnjeg dana, dakle, nova knjiga Tvoj anđeo čuvar. Tražimo svoje anđele čuvare, tražimo dobre reči, pišemo dobre reči i tražimo sreću u nama samima. Tako je. Hvala puno. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledalci, na vašoj pažnji. Čuli ste, dakle, svako ima svoju viziju života, svako ima svoje alate. Pronađite i vi vašu sreću i zapitajte se šta je to dobro što možete da učinite u svojim lepim životima. Prijatno večer.